Ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas igramo 99 noći ili vam ga 99 Nights in the Forest. Ovdje gore mi odmah pišu uputstva. Znači, skopaj drveć i zapali campfire. Ok. Čini se poprilično jednostavno. Evo ga, sečamo drva. Dobro. Evo šta je ovo sapling neki. Je sad ovo... Aj, ponesi se. Konačno sad imamo ovako. Znate šta? Bilo bi nam pametna ideja da ja proširim još vatru. Evo ga. Okej. Sada nemamo gore ona uputstva. Aj ne. Okej. Sad na drugi dan, ako se ja dobro sjećam, dolazi onaj Pell Trader koji ti traži bunny food. Oj, dobro. I meso je dao. Pa daj mi bunny food, ne meso. A i meso će nam biti dobro. Poslije ćemo ubijati vukove. Vidi ga vuk, evo ga. Ajde ja odmah sada ga ubijem. Dođi vamo. Ovo je dobra fora. Ideš u krug i ne može ti niko ništa. Ne, ipak mi može. Okej. Idemo, opet. Zekonjo. Taj bunny fooda, ništa od toga. Uzmi to. Ovako. Treba nam je malo hrane. Evo. I evo ga neki ovdje novi biom. Jel da? Kakav je ono vuk. Što je ono ima? Kakav žir on ima. Ništa napadem odjednom. Ovdje je jak. Koliko ti damage radiš? Uzet ću ovaj žir za svaki slučaj. Okej, tu imamo kola. Neka farma, okej. Tu ima zečeva kako hoćeš. Sad neko od njih mora mi dati bunny food. Dobro, već 1000 zečeva ubio i ono nijedan ne da bunny food. Evo ga. Ok, chest. Vidimo, ovo nam je prvi chest. Ovo je malo bolji od onog negoreg, jel da? Good sec. To je to, bre. Šta je ovo? Ovo se produžuje sa žirom. Gdje nam je onaj žir? Evo ga. Koliko ja imam tih žira? Evo to. A, šta je ovo? Dete, ne plači, molim te, spasit ću te. Majku te. To? Zvukovi su baš jaki, no. Ili sam ja samo noob? Izvinite što igram ovako, stvarno mi je lakše. Ali znam da više volite kada neko igra ovako, da. Evo ga. Ali ova ta proširena. Nije još proširena, ali okej je. Okej, sad moram da čekam onog buraza. Onaj frajer mora da dođe, pa moram da mu dam to. Evo ga, na ovog sam mislio, ovo Pellet Trader. Trebalo bi tako da se zove, znači Wolf Pellet, Alpha Wolf Pellet i Bear Pellet, ona ima peleta. Tako da, trebalo bi da se zove Pellet Trader po mom mišljenju. Ali ne znam da li je to tačno, ali vi meni dole pišite u komentarima da li ja govorim to ispravno ili ne, da što me bar zanima. Okej, evo ovdje negdje blizu to malo dete. Ovdje je.
Ok, ja se sjećam kad sam ubio jednog vuka. Ok, ostalo nam je još 4. Vidimo ovu foru. Dobro, skupit ćemo ih sve. Svi budite dobri. I sad ovako ih sve ubijem samo. I ovo je lagano. Laganica. To je to. I drago dete, dolazim po tebe. A nijedan od ovih 4 vukova što sam ubio mi nije dao pellet trader, šta ja pričam, wolf pellet. To je kao neko obaveštenje, nešto. Fuel canister, to. Onakav često fuel canister. Čudno. Tek, pre nego što pokupim svo meso ovdje, to dima. Ništa specijalno, malo metala, okej. Evo ovako, ima mjesta za svo meso. Zanemarite ovo. Da. I šta ti hoćeš? Wolf pellet. Da, a da ti nađem wolf pellet kad nijedan vuk na ovoj mapi neće nam i to da. Samo iskoristimo ovu foru, evo, sve se izvodilo. Još malo mi treba do level 3, level 4 već imam level 3. Ova sekera je definitivno mnogo jača. I mogu sada da dođem do level 4. Mogu, to je to. Moram malo da jedem, baš ono nemam hrane. Imam hrane koliko ću, ali sam gladan stalno. Eno ga vuk. Ako mi sad ne daš krzno, bit će problema. Okej. A kako nemaš krzno? Okej. Da ovdje metala malo ima, ovih coinsa. I sad ću ovaj da mi ode. Pa vukovi, šta vam je? Ne, ovaj će da mi ode pa će tek onda da mi ovi vukovi daju. To sam tad uzmem od ovoga. Tako. Sad mi ovaj otišao. Vukovi je sad. Ne trebate sada. A ovdje ima nešto za istražiti. Nije to ne. Što je malo dete. Ima vukova, okej. Ovaj spear će mi jako pomoći. Fuel canister. Nadam se da je dobar chest. I loš je, moram priznam. Daj mi nečega za vatru. Daj revolver. Nije loše, okej je. Dođi. Pa dođi vamo bre, što ja imam tebe da čekam. Tako. Ogroman vuk. Šta si ti? Koliki vuk. Ne, ubit će me. Nemoj. Budi dobar. Evo ovaj. Oj. Hoće ovaj da nestane, hoće. Jao, skoro sam umro. Ste vidjeli ono? Kad me juri onaj alfa vuk. Skoro sam umro zato što sam nubarao. Eto. I glad mi je problem, i kjelt. Znači ovi su stvarno prejaki. Good sek mi daš. Joj. A imam ovo za kraftanje. To je odlično. Imam li nešto za još istražiti? Trebam se vrlo uskoro vratiti. Daj mi gore cake.
Evo ljudi, ja sam spasio drugo dete i ovi mamlazi mi dolaze. Imam ovaj medkit, tako da lagano preživljavam i proširio sam vatru, sad mi je level 5. I pre nego što ja dođem kod ovih kaltista da me istuku, ja ću lepo otvoriti ovaj chest. Briga me ću dolaziti. Odrod, pa moglo gore. Imam malo loše stvari. Nemam flashlight, a ovaj me napada. Pravi je jazavac. Dobro. Šta ti stojiš, bre? Vidi ga. Evo je level 5 vatra. Dođi malo. Da vam to kažem ja. Tako je. Nemate nešto previše. Vi letite u vatru. Ovo mi treba. Ovo mi isto treba. To ide ovdje. I moram naći flashlight. I nemam ni mapu. Jo. Što pada snijeg. Nemam mapu. Nemam već crafting bench. To moram sve napraviti. 5. Dobro, dobro. Tak smo na 6. danu, ima vremena. Dobro. Ovaj mi i dalje traži wolf pellet. Pa nema vuk koji ima uopšte wolf pellet. Dobro. Ništa. Posle snijega kiša odmah. Ali to realno uopšte. Ok, kompas, to mi već odavno bude trebalo. Ovo će da mi idu dani brže. Ovo će da pravim automatsku farmu i samo mi još treba da trepove. Sad ovo vidite što sam sve istražio. Ja idem ovdje, želim da ovo craftam s ovom bilom. Sve što mi je glad, veoma loš. Baš sam gladan, uvek. Koliko ja znam, čekat će me kaltisti, jel da? Kao što vidim, da, ima kaltista. Mogu ja dođem bez da ovo razvalim. Koliko ovdje ima municije. Ok. Municija mi je ok. Joj. Dobro, vi izađite, samo vi. Posle ću ja onog da rješim. Sreća, pa ja imam jače oružje od njih. Kako si živ? Mnogo mi malo damage-a radi on. To je prvi dan bila nama. Prvi deo, evo ga. Ok, idemo ovdje. Treba na drugu stranu se penjemo. Ok. Ok. Dobro. Drugi deo. Nadam se da će ima dobar chest, ovdje ima bandaže. Dobro. Ovdje legendarni chest. Daj mi šongat ili armor, imam leather armor. Ne mogu da gledam ovo smeće.
Poražemo, to će mi pomoći bar. Šta mogu da kraftam? Bandaže za 2 body fooda i 2 wolf peleta, pa ja ne mogu ni to da dobijem. Imam u tasku, gdje je to da nađem? Šta je ovo? A sova? Ne, evo ga drugi jazavac. A ne, ovo je drugi jazavac. Šta će da i radim, nemam flashlight. Raid shield za ovo. Previše. Ono, raid shield ničemu ne služi. Ovo. Hammer, 5 drveta i 5 bolta. Malo i previše. Nije previše, šta pričam previše. 2 drveta i 2 bolta, da, hammer. Pa čekaj, pa ti trebaš da mi daš wolf pellet. Ljudi, jel znate vi da vukovi nisu goli, nego imaju krzno, a oni dokazuju da su goli. Mnogo si tupa. Što ste izmislili, onaj Rem je mnogo bolji od tebe. Tak, odi. Ćao, čao. Jo. Vatra mi je užasna. Nadam se da ću da od Squid Kida lepo ja dobijem u onom čestu oil barrel. Molim te oil barrel, to mi treba više nego išta. Ano kad... To, flashlight, konačno. Konačno ovo mogu da radim. 10. dan tek. I pa, ja sam uvijek na 13. danu išao po 3. dete. Dobro. Joj. Ima ovdje mnogo alfa. S koje si me ti to daljine vidio? Ja ne primećam. Kako? Kako te vidi s tolike daljine, brat? Već imam. Me napadne? Neće. Vidi ga. Dobro je što je pao. Okej. Sada mogu da ga puknem u glavu. Mogu. Da ovdje mogu da ga pucam, mogu po glavi. Dobro. To je to! Uništio sam međede. Ima mesa, onda je toliko. To. Daj Bože da odavde dobijem oil barrel. Molim te, ima da mi se izgasi vatra. Pa rifle mogu izgore često. I tu imam isti često. Opa. Tu imam sve za vatru. Daj nešto za vatru. Molim te ti čest. Daj nešto za vatru. Ajde, please. Nemam ništa od vatre. Samo što sam istrošio. Strong flashlight mi daš. Pa i gdje to ima? Daj mi molim te oil barrel. Što mi to daju? To bi nema iron body. Dobro, ima nečega za vatru, ali mnogo lošije od oil barrel. Plus noć pada. Onako mi se ugaci ono. Imam ovo, tako da gladan jelen mi apsolutno ništa ne može. A i da mi može, sad ću. No ne. Ojoj! Sad ću ovaj mamaz.
Evo ga, otvaram ovaj chest. Bar si. To mi treba za vatru. Onako niste vidjeli ono ludilo gdje me onaj mamla napao. Gdje je ovaj dvorac? Gdje šta odavde dostavim za ovo? Zbog se... stolicu ću dostavim malo. Bitnije ovaj film. Nemoj me sad napadati, molim te, ako mi nađe onaj polarni medved, gotov sam. Ajde, samo ti dotri. Imam jedan onaj Arctic Fox. To je dobro. Znači, moći da istražujem zimu, ali sad sam našao na zimi. Ne baš nešto toliko dobro, ali poslužit će. Jo, ovaj i dalje traži wolf pellet. On i dalje traži wolf pellet, što je najgore. Joj. 22. dan, okej. Pa moram jesti. Ti ovdje, ja ne znam šta ću s tobom. Ovo ćemo zagovoriti da kultiste. To. Ovaj rad mi treba. To ću staviti ovdje. Dobro. A što je ovdje lupilo? Ako treba valjda ovdje. Okej. Sami mi kažete, da li je vrijeme da ja oslobodim dvorac? Odmah mi prikazuje ovdje gdje je ovaj dvorac. Ja ću ići u ovom smjeru, više nisam ništa našao. Ovaj smjer nisam istraživao. Tako da pomognemo na onom drvetu. Pa mi možda da nešto dobro. To mi trebaju žirevi. Tako je. Ajde me dvojica napadnu. Dobro. Ali to drvo, jeste. Dobro, sad ja izvadim samo sve ove žireve. Radne žire da stavimo u vreću. I okej. Ne znam tačno koliko imam žireva. I nije mi baš ni toliko bitno. Okej. Ali sam proširio. Okej, pomažem drvetu. Dobro. Okej, moram se vratiti kod vatre. Jo, sad dolaze ovi da ciljaju. Jelenko, moji dragi. Vraćam se ja kod vatre da ih koljem, kao što ovaj sad mene. Nije ti tu mjesto. Ne znam da li izgledam ko loš, ali... ono...
ne znam za vas koliko ste vi dobri. I pišite mi u komentarima ako volite Red noći koliko ste vi najviše dana preživjeli. Ja sam 103, verovali ili ne. Aj beži. Primećujete da se kod mene uopće ne vidi da sam preživao toliko dana. Koliko što? Jedan žir mi je ostao. Moram malo otplati likove. Ovdje mi je onaj mini bajumčić. Nešto mi vuk pred nosom. Ja ne verujem. Tebe moram da ubijem. Dobro. Sad imam 2 žira. Ovamo ću da te ja vodim. Tu je maksimum. Evo ga. Dobro. Tu je još jedan žir, ladno. Ka vodim. Dobro, da vidimo kuda sad ovo vodim. Ka vodi, to je dobro. A mogu ovako. Odlično. Da ne može, onda bi sve zezno. Još jedan žir mi fali. Ne bi. Ali evo ga. Dođi vamo. I drvo, spasit ću te. Okej. I šta ti treba? Ja ne znam šta se desilo ovom drvetu. Aj, od kad ćeš ti da me napada? Baš ovaj bajom mini, ono. Baš malo na ovom bajomu ima da se istraži. A da, ovo je samo. Ne? Dobro. Mam jedan šir. Što nije dobro. Ide maksimum. 7 vi trebate. Helikopter. Konačno ovo. Bukvalno mi treba samo još jedan žir i tako. Ok, ovo sam morao da radim.
Ne znam za vas, ali ja sam mislio da moram. Ne, vratio sam se kući posle svega. Jo, mora u vatru. Dobro je. Ovo ostalo će mi trebati. I kivija imam. Mogu da ga pripitomim. Sad treba. Mogu da ga pripitomim. Oba kivija će biti moja vama. Jo, njemu treba bobica. I ja volim bobice, što mi kradeš bobice? Zaboravio sam na njega ponovno. I on mi radi mnogo helta. Evo ti. To ti je moj. Ti. Njam. Nesta mi alfa vuk. Pred nos. Nemoj. To ti treba. Još jedan kiwi. A ovo je moj kiwi. Moram da upgradeam ovo. 84. dan. Gdje je ovo za upgradeanje? Mapa mi je ogromna. Ovaj dan nisam uopšte istražio. Dobro. Ovdje ima vukova uvek koliko hoćeš. Treba mi vaše krzno. Od alfa, da, od ovih. Konačno ovo. Tofi. Ti. Kako ćemo njega da nazovemo? Ajmo da ga nazovemo Dobrica. Dobrica. Evo ga. I sad me prati. Okej. Ali ne znam šta će mi pomoći. Bukvalno imam jedan, baš mi sve jako, Samo ako želim da zamenim Spear. Smir mi je sada malo slab. Treba mi Morningstar. Morningstar je kao neki štap, a na njemu je ogromna crna kugla bodljikava. Kako nema legendarnog česta? A nemoj. Medved mi radi jako malo. Jede. Možeš samo da mi kažeš koliko si glup. Medvede, reci mi koliko si glup. A me čuješ? To. A ne alfa vuka da pogodim. Zapravo i on me provocira, tako da... Ovo me džed me juri. Moram jesti. Amman. Nećete. Na šta? Ajoj, šta tamo pomeraš? Evo ga. O, no, zaboravio sam da ovaj došao. Frajeru. Skloni se. Nadam se da je ovaj zadnji napad. A, još jedan ovaj. Ustoj!
Ne? Nije dobro ovo. Okej. Ovo je veoma dobro. Tako je. Ne mogu mi ništa, ne mogu mi ništa. Aha. Sve sam ih izubijao. Zato što niko od njih ne zna da se bori. Evo ga. Forđem. Tu si forđem. Ovo mi sve treba. Ajde. Metala imam koliko hoćeš, ali drva nemam ništa. Tako da ruši drva ova velika. Ali Stronghead mogu ovo da ruši. 90. dan, ja ne verujem. To je tako dobro. Forest Gem je sad problem da nađem. Nema nigde ovih legendarnih čestova. A za ovaj drugi level dvorca nisam spreman, ali neću sad umrem. Stvarno. Ovi sapling će mi mnogo pomoći. Dobro. Ovo je odlično. 90. dan. Nema ništa bolje od toga. Vjerovatno mi sad ide multiplayer 6, pa onda za 2 dana. A ne za 1. Pa onda budem ja imao nešto dobro. Dobro je ovo. Ovo je odlično. Ovo mora da ide u crafting bench. Ovaj crafting. 24 drva ulazi u ovo. Tako, malo manje. Koliko drva je ušlo? 24. Kako sam to uspio da uzmem? Da sam isekao ove od drva. Ovo ću sve da postavim na jedno mjesto. Pa to da bude blizu. Neću mi bude daleko. Okej. Ajde. Evo. Sad tu treba da izraste mnogo drveća. 24, neću imati mjesta, ali okej. Vratit ću se. Ovo moram malo. Da 30 sekundi pada noć. Okej. Dobro, sečemo drva. Treba će nam da crafting bench, a 24, 27 je 51. Okej. Znači imat ćemo 51 drvo. Nadam se da će biti dovoljno za crafting bench još jedan. Pa onda ću da skupljam za crafting bench 5. Pa onda da napravim ono da nikad ne mogu umreti. To će mi biti potrebno zato što mi za to trebaju cultist gemovi, a od toga imam koliko hoću. Znači bit će mi odlično. Poslije moram se vratiti po još jedno drvo. Tako. Okay. 50 imam. I da posadim ovo. To je da posadim. Ko još seje drvo, to ne kaže se tako, ali treba reći da posadimo drvo, ne da posejemo drvo. I vidite, mora da malo lup. Dobro. Ovo nam ide u vatru, da što imamo 50 drva, pa ono. Šta se?
Evo sad očekujemo 99. dan. Nova priča slijedi. Da vidimo. Polomio je ovo. Zato što Pelotrade imamo 3 obaveštenja. Nema nikakve nove priče. Više priča će biti u sljedećem updateu. Ok. Ja mislim da je meni vrijeme da se ubijem. Aj, onač, kad ću da se ubijem? Najbolje ovako da se ubijem. I evo ga. Sada samo da me vrati, a to je bukvalno sad za 20 sekundi. 99. dan je ladno preživen. Vi što me gleda, ljubimac. Jo, vi što me gleda, bro. A što djeco vi da radite? Palite vatru, nešto radite. Uzmete bandaž. 3, 2, 1. Ok. Zar ne trebaš da me respawnaš? Evo ga. Evo ga, nešto koči. Evo ga. To, vraća me. I to je to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se sviđa. Mi se vidimo u sljedećem videu i ovo je odlično što sam preživao ovoliko dana. Ćao!